Templetonovi su pravili planove za svoju pridošlicu. Šta to? Time? Upoznaj svog brata. Ali ova beba krije tajnu. Mi bebe smo u žešćoj krizi. Bebe ne dobijaju dovoljno ljubavi kao pre. Gledajte u smrtnog neprijatelja. Kuce! Ne! Upravo je to problem! Od kreatora filma Shrek. Jeste li išta naučili? A, B, V, G. Ne, šta ste naučili o kucama? Je kuca! Ne, Jimbo, kuce su zle. Stacy, pročitaj beleške. Ne znam da čitam. Šta tu piše? Šefe, roditelji! Kao da imaju svoj mali sastanak. Ko je za desert? Ovo je tako ponižavajuće. Imate pravu bebu za ovaj posao. Znam koliko je ova misija važna za kompaniju. Misija? Ti govoriš? Bukaka! Moram da se postaram za klinca. Ko si ti? Na misiji sam. Nema dovoljno ljubavi da se deli. Moj posao je da saznam zašto. Donesi mi dupli espresso i nađi mesto gde se može pojesti dobar suši. Ubio bih za ljutu tuna rolnicu baš sada. Mama, tata, beba može da priča! Ovo je rat. Oda! Pusti ti mali! Gle, klinci su počeli da se slažu. To je lepo. Ako mi ova misija ne uspe, živeću ovde zauvek s tobom. Okej, pomoći ću ti. Ali samo da te se rešim. Dogovor. Evo leti avion. Ne, Let, ne. let. Gledaju nas. Let. Dobro. Let i tebi. Kako da prođemo stražu? Nikad nisam bio tako ponižen u svom životu. Ja ne nosim mornarsko. Ima da obučeš to. Šta si mi to uradio? Kakva je to buka? Nije li presladak? O, ima mi za tebe isto. Šta? Bedak. Mali šef. Spusti sad taj kolač. Kolači su za uspešne. Uskoro u 3D-u.